Tako je. Dakle, ko ste vi? Vo, To je malo. Malo je, kažite opredeljenije. Ko ste vi? državni vo. I to je malo. Šta ste po zanimanju? Pa vo, rekao sam. I to je malo, mi imamo volova u raznim zanimanjima. Ha. Dobro, ričem za platu. Porodica? Majka mi je zlo prošla. Otišla na dobo štačije na porezu, a otac mi je još gore prošao. Ja ne znam da li se i on mešao u politiku, ali znam da su mu pre 3-4 godine ovaraklajsali rogove, namazali ga crvenom farbom i zakitili vencima. A onda se veselio sa privrženicima nove vlade do 10 prepodne. A posle ga ovi lepo ubiše i u slast smotaše. Da li se razumete u administraciju? Šta? Administraciju! Ma to je nauka koju u Srbiji niko ne mora da zna. Jeste li pismeni? Pismen sam, pišem ljubavne pesme. E sada pređemo na stvar. Naime, vi ste optuženi za jedan zločin. Pojeli ste buket koji je bio simbol ljubavi. Pa vi bi zbog toga trebalo da mi zahvalite. Kako? Vidite, čim sam dorastao do snage, nadenuli su mi veliki jaram da bih orao njivu. Pokušao sam da se ritam, tukli su me. Pokušao sam da bodem, posekli su mi rogove. I ja onda odlučim da se više ničemu ne protivim. Koliki god teret bio, ja sam ga mirno vukao. A onda su me doveli ovde. A sad ovde lepo ležim, jedem i pišem ljubavne pesme. Zar vas ne grize savest što hiljade vaše rogate braće još uvek vuku jaram? Ma slušajte vi mudrost jednog vola. Budite miran građanin. Skidajte kapu svaku. Naučite da se dublje priklonite, pa i kolena ponekad da savijete. Velikim ljudima nikada nemojte istinu govoriti. Najmanje to činite prema ovima na vlasti i prema ženama. Kada vas neko udari, češite se tek kad dođete kući. Naučite da baš onda ćutite kada vas savest goni da govorite. Budite uvek spremni da kažete vladaocu da je plemenit, ženi da je lepa, panduru da je mudar, spisatelju da je genijalan. I onda ćete u štali uvek imati lepo seno za jelo. Ako hoćeš hranu na stolu, pripiši mudrost jednome volu. Ako hoćeš veliku slavu, jezik skrati i sagni glavu. Pravila ovde jedino važe, glasaj za koga ti se kaže. A nepravda kad sa svih strana stigne i gladan narod na bunu se digne. Ti samo žmuri, trpi, ćuti. Jer to su pravi volovski puti.